evo me, konačno sam došao do bazena. Ovo je najbolji moment jer znate i sami, ja kada dođem, prvo što radim je skakanje na glavu. Bez privikavanja, samo skakanje odmah. Alo bre, zabranjeno skakanje ovdje, jel vidiš šta piše, gledaj. Još jedno da te vidim, izbacit ću te iz bazena. Također, zabranjeno je trčanje pored bazena, bacanje otpada i uvođenje pasa. Sve si to prekršio. Letiš sa bazena za 5 minuta. Izgleda nisam smeo da skačem. Obećavam da više neću skakati, ovo je samo jedno, mislim. Važi, samo jedno, ljudi. Znači sad čim imam ovdje tamo iza, ja imam da skočim jedno 16 puta. A nemojte mu reći, neće to niko znati. Ja ne znam što ovdje kubistio, pogledajte ga. On je ubučen od crvena, mislim da je spasilac. Nema smisla. Tako ja ću da skačem bez obzira na njega. Apsolutno me ne zanima. Evo ga, opet se sprema da skoči. Znači sad ću da ga izbacim. Znači, znaš kako ću da ga izbacim? Sve da se skače. Ali što ste napravili bazen ako da sve se skoči? Ja ću skočiti. Ne! Šta možda uradiš? Ništa tu problem. Ovo ti je posljednji put. Posljednji put. Letet ćeš sa bazena za uvek. Nemoj! Pa nije tri još! Možda na kraju i ja dobiti otkaz, znači, apsolutno ne mogu da verujem. Ajde, pokupi svoje stvari i kreći. Pokupi svoje stvari i kreći. Izbacujem te. Ja ne mogu da verujem, zbog Ajde. Jednog skoka. Zbog jednog? Okej, okay, ja ću se spakovati i otići i ovdje, niko više neće doći na ovaj bazen. Svi će mi doći, oni koji normalno se kupaju, a neko ti. Otpad, otpad od društva. Gle, onog tamo ludaka izbacuju, konačno miran dan. Jako volim ovaj bazen zato što dolazi samo školovana, visoko obrazovana elita. Koja se mirno i lepo pupa. Ove sve manijake tamo izbace, to mi tako prija. Ja odlazim sad i više nikad ne dolazim. E, drago mi je, nemoj da dolaziš. Ili dođi kad je Miša pa da dobije otkaz. Odvratni bazen. Vidite sad kako je mirno kad su onog tamo izbacili ludaka. Znate kako, moj tempo je potpuno opušten, nema žurbe, nema skakanja. Prvo se privikneš na vodu, jer ako te preseče hladna voda, to je kraj. Polako i smireno, sad ću ja da spustim svoj ranac i da vidimo baš onako jako polako da se uđe u vodu. Izujem se i... Kako je ovdje vruće! Ok, aj tamo ludak bi sad ovdje skočio na glavu, ali najbitnije je prvo pipnuti vodu, upoznati se sa vodom. Ovo je ladno, led, znači kao da su kockice ubacivali. Ja ne znam kako on je tamo skočio na glavu, nemam pojma, bukvalno presečete. Mislim da ću polako da krenem. Čekaj, da se pridržim ako padnem. Kako je ovdje ladno. Imam ja sad svoj tempo, samo vi polako. Joj. Čekaj, pauza. Radije bi ja seo na ležaljku. Uf. Bolje ja da idem da jedem. Doručak je najbitniji, mislim, realno. Mene su možda izbacili iz bazena, ali ja ću se vratim ponovo. Vidim onog spasilaca tamo u crvenoj majici, ovako gleda sve, ali samo tišina. Gle, dolazi onaj ludak što su ga malo pre izbacili. Sad moram da prijavim onima tamo. Jao, kako je ovdje prijatno. O, gdje si kolega? Jao, ja na gona ismarač. Ajde, dođi kolega, neću te prijaviti. Ajde, dobar si čovjek. Hvala ti gospodine, hvala ti. Sad ću ja leći ovdje pored tebe. Dobar dan gospodine, što ima? E, dobar dan. Malo mi kvarite zen, ali ajde, dobar ste čovjek. Što? Pa malo sam legao da se odmorim i sunčam. Mogli bi možda zajedno nešto da pojedemo, što se kaže, jel da? E, realno bi mogli. Jel ti imaš nešto da jedeš? No da, kako ne. Sve sam ja poneo. Lepo. Evo, ja sam ovdje poneo samo najosnovnije što mi treba da preživim. E, tu si. A gdje mi je majonez? A, tu mi je i majonez. Ovo je samo najosnovnije. Poneo sam pola hleba i majonez. Sad ću vidjeti što sam ja poneo. Gledaj sad ovo. Ja mislim da sam ja definitivno bolje prošao, gospodine. Ja sam poneo rok čokoladu. Pazi ovo. Jedini je problem što se malo istopila na suncu dok sam dolazio. Pogledaj ovo na šta liči, druže. Jedna čokolada za ceo dan, pa toga nema ništa. Bez 200 grama majoneza nema, znači... Čekaj, diže mi kaže da ćeš da staviš ovaj majonez sve ovdje. Čekaj, ja ću da otvorim čokoladu, malo se istopila. Gledaj ovo. A gledaj ovo, gledaj je. Ko pudingić. Jao. Gledaj ga majonez. Ti si bolje prošao, gledaj ja što sam dobio. A to, tvoje sve rastopljeno, gledaj. Ti mi kažeš da si stavio ovoliko majoneza. 200 grama će biti dosta. Pa ti si lud, čoveče, okej. Zapravo je brutalna. Inače, ja vam možda nisam rekao, ali rok čokolada se promijenila i sada je potpuno nova. Čak je i novo pakovanje, ako se pitate kako, šta. Nova čokolada ima 100 grama, a prethodna imala 80. Cena je sada ista, ali dobijete više čokolade. Također, ukus čokolade je mnogo bolji, zato tretite do najbližeg disa i uzmite vašu rok čokoladu dok još uvijek možete. Pusti tu istopljenu čokoladu, gledaj ti šta je ovo.
Tvoja čokolada sigurno nije ovoliko dobra. Šta pričaš, gospodine, daj mislim. Svi znaju da je Nova Rock čokolada najukusnija. I još ima 100 grama, ne 80 kao ranije. Tako da stavi taj tvoj glupi majonez. Ko će to jesti? Najbolje ću te pustiti da jedem. Dosta je bilo jela. Ma kakvo dosta bre, ja nisam jeo još moju čokoladu ovde. Ne, ja sam jeo, mene baš briga za tebe. Znači, vreme je da se kvalitetno našpricam protiv sunca. Vreme je da se namažem. Ali čekaj, šta se mažeš kad nema sunca? Gle ovo, nema sunca, čoveče. A, to je zamka. Treba se mazati i kada ima i kada nema sunca. Podjednako, najviši SPF, znači mora definitivno jako dobro i temeljno. Mislim da će ovo za sad biti dosta, ali... Čekaj, alo, stavi prepa, gledaj ti koliko si ceo si beo. Dobro je, morat ću posle da dodam još malo jer sunčevi zraci ubijaju skroz ovo. To nema smisla, gospodine, sad ćeš vidjeti kako... Nema smisla da budeš skroz crven kao rak, znaš, to nema smisla. Znaš tu kosu, gospodine, čemu to? Ne sme da pocrveni. Kako mnogo pitanje, gde ide ovaj sve? Ovo si isprskao kao nenormalno, sad ćete vidjeti kako se prska. Znači, kad se prskate, nije poenta sve, nego samo staviš ovako malo, e, ovako, to je to, razmažeš. Samo to? To je dosta. To je? To ti je sve. To je sve? To je sve, gospodine, vidi. A lice? Gleda kako lepo imam ovde. Vreme je da raširim peškir i da ležim na ležaljci ceo dan. Kako će to biti sjajno. Pazi sad. Neću čak i da se skidam da ne pocrnim, a i ovi UV zraci čuo sam su jako štetni. Logično se niko ne kupa, pogledajte kako je bazen prazan. Svi su na ležaljci. I gledaj, ja sam se sad obezbedio, kupio sam sebi i novine. E, sjajne su mi novine, gledaj. Evo vidiš, ovde rešavaju puno zdravstvenih problema i to je meni jako zanimljivo. Ja se definitivno bolje provodim nego ovdje u bazenu, znači edukujem se. Evo, kaže da kafa nije zdrava. Vidi, imam da napišem pismo doktoru, gdje mi je ona olovka? Ema, ja sam krenuo spreman, sve imam, vidi ovo, pernica. Ovdje piše besplatna medicinska konsultacija. Ja ću sad njima da ispišem sve svoje probleme. Obavezno sada lupite subscribe i pomognete da baš meni odgovore ime. Kako se biše zove? Ja sam logičan lik koji je stalno u bazenu, jer neću kao ovaj glupad ovdje da sedim na ležaci. Alo bre, šta radiš tu? Logično u bazenu najbolje, vidite, ova djevojčica sad skočila jer zna šta je najče. Zna da nije zabavno ležati kao ovaj. Gle, jel on to čita novine? Kakav lupan, ja ne mogu da veram. Ne zaboravite da je izašla nova Back to School kolekcija. Na shopu je sada dostupan konačno novi Rockwell mranac koji izgleda bolesno dobro. Pored toga, naravno imamo i flašicu za vodu koja je od aluminijuma i previše kvaliteta. Vidite samo koliko brutalno izgleda, ali to nije sve. Imamo i torbu za patike, naravno za fizičko možete nositi sve ovde. I po prvi put na Rockwell shopu imamo Rockwell olovke. U jednom pakovanju ima 12 olovaka, što ne smete propustiti. Ceo komplet kao i sam mranac su sada dostupni i zato požurite do shopa. Gledajte što je zabavno kod ovog bazena. E, ja sad stojim dole i bazen mi je bukvalo do vrata. Hoću da vas vidim. Ako vi više volite bazen nego ležaljku, ostavite like da vidim koliko vas je, ali bez šale. Ako vas bude 100.000, snimit ću 24 sata na bazenu. Drugi deo. Tako da ostavite like. Oooo, what the? Ovo se desilo kad ste ostavili like. Čekaj, hoće da dođem kod te kofe. Znači, tek sam sad skontao da gore ima neka kofa, vidite, iznad, koja se pomera napred-nazad. I onda možda te pokvasi. Okej, ja ću to sad uradim, ljudi. Mislim da se izvreće kofa, pogledajte. Polako se pomera i evo je! Okej, ovo je previše zabavno. Idem da sprdam ovog čitača novine iza mene, pogledajte ga još uvijek iza. Idem da ga pokvasim, odam ljudi, samo tišina. Gledaj ti njega, on ne ironično čita novine. Čekaj, ne mogu ni izađe s jednom rukom. Pokvasio sam cijel telefon, ali uzimam sada malo vode ovako. Idemo da ga pokvasimo. 3, 4, sad. Daj, šta radiš? Pokvasio si mi cijele novine, upravo čitam ovdje jako bitan članak. Ne, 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 moje novine! Je tvoje novine, ja? Ne, sad mi doktor neće vidjeti poruku. Sve moje tegobe će ostati zauvek tu. Dobro je, mogu da vidim ovo. Si znao da možda ni tumor nije toliko čest. Sad kad se ti već iskužu ove tvoje glupe novine, slušaj sad, ideš sa mnom u bazen, jer ti jasno. Jesi vidio kako je tebi do vrata, pa meni je preko glave. Poneo sam ti ja mišiće, ideš sa mnom u vodu. Sad ću ja da ti izvučem ovde iz Rockfem ranca najjačeg, izvoli mišiće, to sam ti ja kupio juče. Wow, mišiće. Dobro, ajde sad uzmi i stavi to glupane, naduvaj ih prvo. Hoćeš ti ovo? Ovi mišići ne rade. Kako, ajde, naduvaj. Ne rade. Stavi to i ja ću te naučiti kako se pliva, nije teško. Samo treba da pomeraš ruke i to je to, nisi toliko glup, te bre, ti normalan. Ajde, naduvaj. Ovdje će biti stara. A, pa ja to tako ne znam, moraš da me naučiš. Ne, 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 ne mogu ja to, ne mogu. Kako ne možeš, prelako?
Okej, nadam se neću... Ne, to moraš u vodi, ajde, dođi sa mnom, moraš kad uđeš tek. David, sad uđe pa stavim. Ova deca vama, pogledaj ih, oni nemaju mišića, a ti imaš, jer te nije sramota. Zar ti nije lakše samo da plivaš kao čoveka, ne kao da imaš dve godine? Čekaj se za ono. Aj malo tamo da plivaš, da te vidimo kako plivaš. Oni diraš mišiće, gledaj. Ajde, kako pliva kao pas, brate. E, sad ću ti ja da učiti da plivaš, gledaj sad ovako. Ne, ne. Znači, gledaj, prejednostavno je. Možeš li da se baciš na leđe i da radiš ovako rukama, ili samo da plivaš kao normalan čovek. Znači, jedna ruka ispred, druga iza, i to je to, kamermane. Uopšte nije toliko teško. Znači, pusti se i kreni, ajde. Ne znam da plivam. Mišić mi pušta! Da vidim! Mišić mi pušta! Ček, sad ću da ga prankujem, ljudi! Sad ću da ga prankujem! Ne, ne! Sad ćemo otvoriti mišić! Ne, ne! Pušta mi mišić! Pušavam da mu uzmem, pretvorim ovo! Otvorio sam mu! Otvorio sam ti! I dobro, jesi naučio da plivaš? Jesam, gle! Opa! Stojiš u mestu! Opa! Čisto da znaš, stojiš u mestu! Znači, baš je cool plivati sa mišićima, sad ne ironično! Ovo je nešto najjače na sve! I šta ti ćeš ovako ceo dan? Ovako ceo dan! Ljudi, nemojte reći kamermanu, sad ću uzem nešto drugo iz Rokve mraca. A to je ovo! Sad ću da ga prskam ovim ceo dan, da čime da poludim. Kamerman, evo, znaš šta je ovo možda? Izgleda kao krastavac. Ne, nije krastavac, pogledaj, ovo ovde je neka kraba i sad ćeš vidjeti čemu služi, znači, sad ćeš saznati se. Ja sam sad vatrogasac. Vatrogasac? Da, to je najgore tip ljudi u bazenu, što sve prska, sad ćeš vidjeti. Znači, ovu stvar uzmeš, staviš ispod vode, napumpaš i gleda ovo sad, tri, to je sad. Znači, svako je isprskan, a ti si sledeći. Ne! Pa ja sam kamerman. Vidi, ti imaš desi kamerman, ali ja sam vatrogasac. Ovako ti to izgleda iz mog ugla, znači uzmeš ovu glupost i gledaj neka sa mišićima još uvek. Znači, sad dođeš odavde i tri, četiri sad, ovo ti je izgled vatrogasaca. Daj mi to! Ne može, ne može, ja sam vatrogasac. Vatrogasac uvek mora da isprska nekog ko leži na ležanci. Ko će to da bude, ljudi, ko će to da bude? Eno, onda tamo babu, tamo iza gleda što leži. Tri, četiri sad, nemoj mi reći, ne znam da li sam... Ne, ne. Nisam tebe glupane. Iskreno, biti vatrogasac u bazenu je najbolje, gledaj ovo. Ne, to sam ja vatrogasac. Ne možeš ti biti. Vatrogasac je samo jedan. Ja sam plivač samo do kolena, ja ne mogu ovdje više da plivam. Vreme je da odem u neki manji bazen, definitivno ovo nije za mene. Dosta mi više ovih mišića. Vidite gdje su moje kolena, do ovdje. Ja plivam samo do kolena. Pazi sad, našao sam ovdje idealan bazen koji nije pretarano dubok i u kom mogu opušteno i mirno da se... Si normalno da ćeš se tu kupaš, bre, pa ovo nije do kolena, okreni se. Ovo je do člankova, jesi ti normalan? Brate, ima i do kolena. Ja ne verujem, Vik je ladno došao ovde, gde mu tačno... Ajde, šta mi fali? E, bra, dolazi... Do kolena. Ja ne mogu da verujem. I ti si ozbiljno da ćeš ovde kupati ja, ceo dan. Ja ću ovde kupati. Jel vama djelo je kao da je njemu zabavno, evo iskreno. Ne, super zabavno, pogledaj ovo. Mogu bi se spustiti jednom niz ovoga, bar. Ne, to je previše opasno. Pa sad ovo, ovdje imam čak i da sednem, evo. Do člankova, gledaj. To je to. Tu sam najbezbedniji. Ako ste ovaj tip ljudi u bazenu, ja ne znam što da vam kažem, osim da vam... Lupim, ja ne znam što... Ovo će sad da padne. Pomeraj se, pomeraj. Alo! Pa rekao sam, ti ima da nas poplavi u krišaku. Vidi, to je jedina opasna stvar kad ješ do kolena, ali preživet ćemo. Gle, moj mali Miša, kako se lepo kupa tamo. Ne, nemoj duboko. Mišo, Mišo. Šta je? Mišo, podigni te mišiće. Kaži da stavim mišiće, kome trebaju mišići, druže? Beži sa mišićima, ovo nikom ne treba. Nemoj ja sad da ti dolazim tu, da ti podižem te mišiće. Mišo. Sad zmara tamo nešto, šta priča? Nešto ga ne čujem uopšte. Mogao bi malo da izađeš, tu sam sunca, jako sunca sad ubija. Ajde, dođi šitaš lektiru, ajde. Šta će? Lektiru? Kako lektiru, bre? Raspust se završava, Mišo, znači mora se čita lektira. Ove mišiće što bi je dao, može samo on tamo da uzme. Jer on ne zna da pliva, ja znam da plivam. Idem sad tamo u dublje. Ovdje već postoje duboko. Mišo, ne mi se daviš, Mišo. Upomoć! Dobro! Mišo se davi! Pa Mišo! Tata, pomoći! Gde je onaj spasioc, joj? Miša mi se davi! Tata ne zna da pliva. Ajde, mu bude nešto ako nema veze, ajde. Ja ću sad da se slikam, jer pazi, ako nisam objavio na Instagramu da sam bio ovde, kao da nisam bio. Znači, moram sad samo da uhvatim dobar kadar.
Malo si ružda faca, Instagram influencer, znaš? Pući mu usne, pusti me. Ajde, ajde, ajde. Znaš šta, mogu ti da me slikaš, ovo mi nešto ne valja. Mislim, mogo bi, joj, kako mrzim ove, znaš šta najviše mrzim? Kad dođem sa nekim na bazen ili nešto i tražim da ga slikam kao tebe. Ajde sad ovako, kao direktor. Ja mislim da će ovo biti hit. Koliko lajkova za ovo, a? Čekaj, stani, a ne, pa moram sa bazenom ovako. Ovo će biti najviše lajkova, pazi ovaj sad. Chill. Ovo će biti najviše lajkova. I sunce mi baš taman lepo izgleda. Da, ajde, samo me slikaj. Čekaj, ti misliš da će ovo imati puno lajkova? Imaće puno lajkova. Koji još grliš bun? Hoću, čekaj. Pa mislim da je ovo najpotrebnije. Iza uveta će. Napršće te pas ovaj, znaš? TikTok nisam snimio, brzo u bazen. Ajmo u vodu. Kako najbolja stvar, ove lopte nije dobacivanje, nego što možda plivaš ovako iznad vode. Koliko je dobro. Znači, ne moram koristiti mišiće. Ne, a znaš šta je problem ako što... To uopšte nije dobro. To je onda poštovani problem. Ajde sad stavi tamo da se dobacuje. Ako ste vi vik sa igračkama na bazenu, iskreno najbolji ste, to su najzabavniji ljudi. Kamerane, kakve lopte? Baci nazad. Kome prvom ispadne lopta, mora da izdrži 60 sekundi ispod vode. Spreman. Spreman. Ajmo. Ovo nije fair. Kako nije fair? Ne, samo se treba da skočiš. Ok, 60 sekundi ispod vode. Ajde. Ne mogu više, ne mogu ni sekund duže, ugušat ću se. Najbitnije kod plivanja jeste da dobro dišate. Pravilno disanje je pola plivanja. Gledaj tamo što radi, udavit će se. Jao, ne, moram sad ja njemu da objasnim šta on da radi. Znači, ne, jao, ne pliva se tako. Alo, ti, ne pliva se tako. Pa aj, dođi vamo. Kojom rukom? Ovako, ovako, i onda nogicama ovako radiš, razumeš? A ne to što ti to ne valja. Znači, ovako plivaš, to radiš sa nogama. Ti bolestan, gospodine, zašto ti ovako htjeli? Tako je bolje. Tako, jel vidiš? Malo gore levu ruku. I desnu nogu uvis isto. Jel vidiš, tako se pliva. To ti je na turbo da ubaciš. To je to, vidi kako se fino davi, to je to. Ne tako, jer sam ti rekao da se tako ne pliva. Ako ti vidim još jedan tako da plivaš, ima te izbacim iz bazena. Znači, ovako se pliva, tako se pliva. Stvarno ne razumijem da ne shvataš da se tako pliva.